Prema podacima SOS linije za pomoć ženama žrtvama porodičnog nasilja, broj novih prijava u Nišu se ne smanjuje, naprotiv, povećava se. U prvih 10 meseci 2021. godine ova služba imala je 345 korisnica, dok je godišnji prosek od 150 do 200 žena koje zatraže pomoć. Udruženje Romkinja Osvit, licencirani SOS telefon na romskom i srpskom jeziku, je nosilac projekta koji realizujemo u partnerstvu sa preventivno-edukativnim centrom iz Niša, a suština projekta koji se zove Umreženi i umrežene u zaštiti žena od rodno zasnovanog nasilja je u skladu sa standardima Konvencije Saveta Evrope, promovisanje integrisanog sistemskog odgovora na zaštiti žena od nasilja kroz podršku i osnaživanje žena s iskustvom nasilja, jer su nam u fokusu žene s iskustvom nasilja, a pružajući podršku ženama, mi ujedno radimo i sa počiniocima nasilja, što u ovom slučaju predstavlja jedan sistemski odgovor na prevenciji nasilja. Jer znate, kada mi podržimo ženu i osnažimo je da izađe iz kruga nasilja, nasilnik ostaje nasilnik. Neophodno je raditi sa njim kako bismo u cilju prevencije zaštitili druge žene koje mogu biti potencijalne žrtve nasilja u kontaktu sa ovim nasilnikom, odnosno njegove buduće partnerke. Zbog toga, osnažujući ženu da izađe iz kruga nasilja, mi širimo krug žena koje su zaštićene od nasilnika i nasilničkog ponašanja. Zbog toga, u okviru ovog projekta, profesionalke, odnosno obučene profesionalne i stručne radnice koje sprovode ovaj akreditovani program rad sa počiniocima nasilja, radit će sa nasilnikom, a SOS telefon pružat će konsultativnu, psihološku i pravnu podršku ženama s iskustvom nasilja. Od 1. januara 2021. do današnjeg dana, da budem iskrena, juče smo vadili podatke spremajući se za ovu preskonferenciju, imale smo 850 poziva i 345 žena koje su koristile usluge SOS telefona. Ono što je značajno, kada stupimo u kontakt sa korisnicom koja nam se javi, ona ima paletu usluga koje pruža SOS telefon na raspolaganju u skladu sa njenim potrebama. Ne koriste sve žene sve potrebe, mnoge žene čisto zovu u SOS telefon da se informišu o svojim pravima, o nadležnostima institucija, o zakonskoj regulativi koja je nova stupila na snagu, ali mnoge žene su mnogo snažnije od tih koje prvi put pozovu, čisto da se informišu, pa onda koriste i druge usluge, psihološku podršku, pravnu podršku i sve vreme SOS telefon u tome je razlika između usluge koje pružaju institucije i ustanove i SOS telefona. Znači, sve vreme konsultantkinja, odnosno psihološkinja, je na raspolaganju ženi sa iskustvom nasilja da joj pruža podršku i osnažuje joj, prati je kroz institucije, jer mi najčešće povratne informacije o uslugama koje je koristila u zajednici dobijamo od žene kojoj pružamo uslugu SOS telefona. Negde je prosek na godišnjem nivou, mi 16 godina pružamo uslugu SOS telefona, je od 150 do 200 korisnica na godišnjem nivou. Taj broj varira, ali ove godine smo imali 345 žena kojima smo pružile usluge SOS telefona. Zašto je broj povećan? Znate i sami da smo još uvek u periodu kada pandemija vlada, kada su žene negde prinuđene da budu u kontaktu sa nasilnikom duži vremenski period, da u vreme policijskog časa i vanrednih mera nisu smele da izlaze van mesta boravka da bi prijavile nasilnika. Takođe, povećan je broj i zahvaljujući vama, predstavnicima medija, koji sada mnogo češće dajete priloge vezano za zaštitu žena, za nadležnost institucija, šta je ženi neophodno da se zaštiti. Imate čak i projekte vezane za nasilje nad ženama, gde veoma opširno i detaljno opisujete šta je nasilje, kako se žena zaštiti. Imate primere žena sa iskustvom nasilja koje su izašle iz nasilja, što sve učinjuje
utiče da se žene osnaže i prijavljuju nasilje? Pa Centar za socijalni rad u svim slučajima zaštite žrtava od porodičnog nasilja ima ključnu ulogu. Mi smo među prvima koji se susrećemo sa žrtvama, pratimo ovu pojavu, beležimo, naši podaci su slični podacima koje je iznala koleginica, ali ono što je bitno je da ti podaci nisu pouzdani, oni su samo vrh ledenog brega kada govorimo o ovoj izrazito ozbiljnoj i toksičnoj pojavi koja postoji u našem društvu. Centar za socijalni rad... Znači da se ne prijavljuje? Da, da, da. To je krivično delo koje se najmanje prijavljuje, znate. I kada je donet zakon 2000, kada je počeo da se primenjuje zakon o borbi protiv nasilja u porodici, država je pokazala stvarnu odlučnost i opredeljenost, potpunu posvećenost da pruži taj zakonski okvir da se svi suprotstavimo takvoj pojavi. Međutim, to što i dalje ima dosta tih slučajeva ne znači da zakon nije dobar, ne znači da mi ne radimo dobro, već znači da je to jedan proces, jer nasilje u porodici postoji u svim zemljama sveta, to je jedna globalna pojava, postoje kroz istoriju u svim društvima, u svim sistemima, tako da iz toga mi zaključujemo koliko je to ukorenjena negativna pojava i shodno tome je potrebno vreme, dug vremenski period da se svi zajednički kroz međusobnu saradnju, evo ova prilika je primer dobre prakse kako mi sarađujemo sa svima koji su uključeni u ovu borbu, da na kraju suzbijemo to. Jedna od najvažnijih stvari u toj borbi je prevazilaženje predrasuda. Jer znate, badava taj zakonski okvir, badava kažnjavanje, badava naš rad. Ako u našem društvu i dalje postoji stav, to sam čula u jednoj vašoj emisiji, anketirali ste mlade ljude kada je jedan mlad čovek rekao, pa dokle više pričate o tom nasilju, tim ženama, one su zaštićene kao beli medvedi, pa u ovoj državi ni rođenoj ženi ne smeš da udariš šamar. Ali on to stvarno onako iskreno rekao. Znači, to su duboko ukorenjeni stavovi gde se sve to ponavlja iz generacije u generaciju i to je neosvešćeno. Vidite, kada razgovarate sa dobronamernim ljudima koji se deklarativno izražavaju protiv nasilja, to su, ima ih dosta, baš pre neki dan sa jednim starim čovekom sam pričala koji kaže kakvi nasilje, nikako. Ali dobro, i žene ne smeju da provociraju nasilje, mora da budu tihe, ne mogu one mnogo da pričaju, znate, kao što je jedan poznati psihijatar dao jednu neodmerenu izjavu da su negde i žene krive zbog toga što mnogo pričaju, pa na taj način ili tako isprovociraju nasilnika. A ja tu uvek postavljam pitanje, pa dobro, i koleginice na poslu mnogo pričaju, je li tako? I koleginice na poslu mogu da iznerviraju kolegu. Pa da li smo mi videli da će, i da li smo čuli, da li su mediji nekad objavili da je neki kolega ošamario koleginicu zato što mnogo priča? Pa nismo, zato što iz tog javnog prostora zaista smo izbacili takvo nasilničko ponašanje, ali izbacili smo iz svih sfera. Ali kada pređemo prag, porodičan prag, znači to mesto koje treba da bude sigurno gnezdo, tu se još toleriše i prema deci i prema ženi, tako da je to polje na kojem mi moramo raditi. Moramo raditi svi zajednički sa medijima, hvala vam što učestvujete u ovoj našoj akciji i projektu, na prevazilaženju predrasuda. I samo na kraju da kažem da je jedna od najčešćih predrasuda kada govorimo o počiniocima nasilja da su to lica koja su ili duševno obolela ili imaju neku značajniju dijagnozu. A zašto je to tako? To odražava otpor društva da sagleda prirodu nasilja. Nije tačno da su oni bolesni, već su oni naučeni. Oni su preuzeli obrasce, kulturne obrasce koje postoje u našem društvu i to su ljudi koji su ovako u svakodnevnom kontaktu, prijatne komšije, simpatične kolege, oni funkcionišu, mi ih nikada nećemo prepoznati, oni nisu nasilni tako, ali u okviru svog doma oni jesu.
i to negde vuče i nastavlja se na one, na tu našu, na taj naš mentalitet koji se izražava i tim nekim poslovicama koje su tuci žena i zmija se u glavu udaraju, je li tako? Budi dobra da ne budeš modra, nemoj biti ljuta da ne budeš žuta, je li tako? Ima ih dosta, ima dosta tih poslovica koje održavaju taj naš mentalitet, a da oni dalje egzistira pokazuju mnogobrojni komentari kada vi izveštavate o nekim slučajima nasilja, gde se uvek traži krivica žrtve, gde se opravdava to nasilje zbog izmišljene ili prave nevere ili zbog toga što navodno nije bila dobra majka. A mi pitamo, a ko je sudija da proceni da li je neko pogrešio ili nije pogrešio? I opet bih htela da sagledamo paralelu. Kako je to na poslu? Ako smatramo da neko pogreši, da li ćemo mi da ga šutiramo, da ga udaramo o zid ili tako nešto? Pa nećemo. Eto, to je sve što sam ja htela da kažem. Mi smo domaćini ovog skupa i ja se nadam da je ovo u sklopu svih tih preventivnih aktivnosti na kojima mora mnogo više da se radi. Projekat umrežene od rodno zasnovanog nasilja koji su u Nišu zajednički pokrenuli Udruženje Romkinja Osvit, Preventivno-edukativni centar PEC i Centar za socijalni rad u Nišu kroz pravnu i psihološku pomoć pružit će podršku kako žrtvama, tako i počiniocima nasilja. Preventivno-edukativni centar je fokusiran na rad sa počiniocima nasilja i otuda ovo divno partnerstvo sa Osvitom, organizacija koja će pružati usluge psihosocijalne podrške žrtvama nasilja. Iskustvo ne samo naše, nego i u svetu je, ako mi počinioce nasilja prepustimo samo policiji, tužilaštvu i samo sankcijama, tu nema promjena nasilnih obrazaca ponašanja. Ako govorimo o jednom integrisanom sistemskom pristupu rešavanja problema nasilja, a naša vlada zajedno sa UNDP-om cilj je da nasilje u porodici svedemo na jedan društveni kontekst u kome nasilje treba da bude na nultoj toleranciji. Naravno, to je proces. Do sada iskustva pokazuju i te kako velike korake u prevenciji i naravno radu sa žrtvama i novina je u ovom trenutku sada integrisani rad sa žrtvom i sa počiniocem. Ono što su aktivnosti, mi zajedno sa organizacijom koja će pružati podršku žrtvama i mi ispred preventivnog edukativnog centra, zajedno sa koordinatorom, sa tužilaštvom i ostalim bitnim akterima na lokalnom nivou pravimo ono što je najvažnije, procenu rizika. Onog trenutka kad vi izmestite ženu iz kruga nasilja, mi znamo, ili u trenutku kada dolazi do separacije partnera, to je period kada je najveći rizik za pojavu nasilja nad ženama. Tada akteri sa lokalnog nivoa na prvi poziv treba da se integrišu i da zajedno prave mogući rizik od nasilja i koje su to aktivnosti. U okviru ovih 6 meseci koji će sada proći u ovom, da kažem, radu na ovom projektu, glavne aktivnosti su zapravo umrežavanje svih aktera, procenu rizika i ono što je važno ispred preventivno-edukativnog centra, mi ćemo raditi sa tim počiniocima nasilja kroz psihoedukativni tretman i cilj je da nauče elementarne stvari, kako se nosimo sa besom, koji je način to da nenasilno komuniciramo i rešavamo probleme i ono što je važno, da zaustavimo nasilje nad partnerkom, bivšom partnerkom, jednako to može da bude, i da nam žrtva
u fokus nam je bezbednost te žrtve. Tu ne možemo da generalizujemo. Znate, i taj društveni kontekst doprinosi eskalaciji nekog nasilja. Ja ne bi da govorim o konkretnoj strukturi počinioca nasilja. Ispred Centra za socijalni rad, odnosno savjetovalište za brak i porodicu, je realizovalo poprilično dugo tretman sa počinjocima nasilja. Rezultati su bili, moram priznati, vrlo ohrabrujući. Centar je nastavio i 3 godine nakon isteka te finansijske podrške od strane ministarstva da radi sa počiniocima. Razlog tome je, jer smo videli promene koje ti muškarci unese i negde doprinosimo promene njihovog uverenja. Mi živimo u jednom društvenom kontekstu u kome šamar, ma šta je to? To je mnogo. Ma ona je moja žena, ja mogu da joj kažem to i to. Dakle, raditi na tim uverenjima je ozbiljan posao. Ono što nas ohrabruje, da je u zemljama zapadne Evrope, a bili smo u prilici da vidimo kako to izgleda, dakle, moguće je unositi promenu i rad sa počinjicima treba da doprinosi da žrtva bude bezbedna u svakom trenutku. Sada ne postoji zakonski okvir, odnosno ne postoji obaveza da nasilnik učestvuje u nekoj edukaciji, osim na ovaj način postoji. U jednom periodu mi smo kroz primjenu načela oportuniteta, to je period o kome smo govorili, te 3 godine, imali divnu saradnju sa tužilaštvom. Zašto? I oni su razumeli koliko je to zapravo važno uraditi. Međutim, došlo je do nekih izmena da načelo oportuniteta ne može da se odnosi na počinioce nasilja. Tako da je sada zapravo poenta da razvijemo mrežu i ja mislim da nam je grupa za koordinaciju koja je negde prepoznata kao srž rada na zaštiti žrtve i pokretanju tog celog sistema i istovremeno će to biti nekakva adresa odakle zapravo počinje rad sa počinjocima nasilja. Projekat će između ostalog dati preciznu procenu rizika i umrežiti sve aktere kako bi se negativne statistike po ovom pitanju popravile.